sad se vi svi pitate kako je moguće biti uspešan sa 20. I često pomislimo kako za neki uspeh trebaju godine, trebaju 40. recimo da bi bio svoj na svom. Ali ne. Možete biti mladi, imati, na primjer, 24 i posjedovati sobstveni biznis koji ste napravili i koji niste nasledili od nekoga. Može, čak i u Srbiji. Zato obratite pažnju na priču moje gošće, mlade i uspešne Katarine Vitić. Ako može ona, možete i vi. Ja sam to zaključila. Katarina, dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan, bolje vas našla. Jesu li te godine? 24. Uskoro, za par dana. I ti si sada uspešna preduzetnica. Tako kažem. Sa 24 godine, čime se baviš? Bavim se pre svega digitalnim marketingom, a odnedavno i digitalnim albumom. To si sve osmislila, dobro mi je. I imaš svoju firmu u vezi sa svim tim što si osmislila. Od pre godinu dana već, ali evo sada malo aktivnije, želimo da se proširimo više i uvodimo nove proizvode, Baby Box nam je novi proizvod, pa eto. Sve? Da. To čekaj, molim te samo. Znači, sa toliko malo godina imaš svoju firmu, imaš svoje ciljeve koje ostvaruješ i nisi ništa nasledila. Ovo si zapravo ti sve sama osnovala i počela. Kako je sve počelo? Odakle ideja? Jasno mi je u odnosu na tvoje godine da imaš inspiraciju za digitalni svet. A zašto baš digitalni marketing? Privukao me tokom fakulteta još uvek. Šta si studirala? Ekonomski fakultet. Pre dva meseca sam samo završila. Bravo. Tokom fakulteta sam ja krenula da se bavim paralelno svojim Instagramom, svojim radom na društvenim mrežama. I onda sam shvatila da zapravo ne postoji nigde videoalbum. Postoje brojni albumi sa fotografijama i tako dalje, ali ne postoje videoalbum. Jer ja sam imala dosta videozapisa sa drugaricama i htjela sam da im napravim za rođendane, za neke posebne naše dane, neku uspomenu koja će stajati na jedno mjesto, sve te naše uspomene u videozapisima. I onda mi je palo na pamet, ajde ja da kreiram videoalbum. I tako sam krenula da istražujem i to je sve bilo tokom fakulteta i to je meni bilo u slobodno vrijeme. Dobro. Bilo mi je mnogo interesantno da istražujem, ja sam sve to saznala gde šta mogu i kako. Međutim, tu su bile problem financije, kako da skupim novac za tako nešto. I onda sam, ja sam paralelno se bavila sa druge strane svojim Instagramom i pomalo sam odvajala novac odatle, pomalo od džeparca, pošto sam živjela naravno na račun roditelja kao i svaki student u Beogradu, jer sam iz Požarevca inače. Tako da sam odvajala novac odatle, nakon toga su mi oni mnogo pomogli jer su podigli kredit, verovali su moju ideju za razliku od nekih drugih ljudi, jer iz okruženja, znate kako je to na početku, lepo je to sve, ali nema šanse ovdje da uspe. Da, nije tržište za tako nešto, naročito zato što ne postoji u Srbiji. Znači, to je prvo, ne samo u Srbiji, nego u regionu. I onda, naravno, da su svi skeptični i ja sam pomalo na trenutke zbog tog njihovog mišljenja bila skeptična. Verovala sam da to može, da je to ovdje i takako bi se mnogima svidjelo, ali normalno malo me poljulja u trenucima. I koliko je vremena prošlo od kada si svoju ideju sprovela u delo, od kada si napravila taj digitalni album, jel tako? Digitalni foto-video album, ajde da tako kažemo. Mi sad gledamo neke inserte koje si ti nama pripremila, kako to sve izgleda i vidjet ćemo kasnije jedan takav album. Koliko je, dakle, vremena trebalo? S obzirom da si mlada, išlo je sve brzo, ali nije baš sve išlo tako, da kažem, lepo. Da, sad iz ove perspektive mnogo mi deluje teže nego što sam ja u tom trenutku doživljavala. Meni je to sve nekako bilo pored fakulteta, pa kao kad ne učim, onda to mi je bio izgovor vrlo često da ne učim. Pa sam onda to nekako sa lakoćem sve radila. Nekih 6 mjeseci je bilo potrebno za realizaciju da dođe prvi video album, da bude spreman. Međutim, naravno, to smo krenuli prvo sa manjim količinama, pa smo onda povećavali i povećavali kako je bilo veće interesovanje. Na početku, naravno, bilo mnogo teško da se čuje za tako nešto, da ljudima objasnimo šta je to zapravo, jer naravno, prvo je na tržištu i onda kao šta je video album, kako se tu bacuju slike, video zapisi. Zapravo mogu i fotografije i video zapisi. Jeste video album, ali može da stane sve i sa muzikom. A koji je to fakultet koji ti prosto taj digitalni, da daje to digitalno obrazovanje na nivou toga da ti to osmisliš jednostavno? Samostalni fakultet. Nema tu fakulteta. Ja jesam studirala ekonomski, ali ja nisam tamo naučila takve stvari. Naučila sam nešto u teoriji što se tiče biznisa, što mi danas malo pomaže. Ne mogu kažem skroz, ali prvenstveno samostalni fakultet, samostalno istraživanje i to je to. Da. Kako su u svijetu čuli za tebe? Ti si malo čas rekla da to sad ima i šire, ne samo u Srbiji toga. Kako su sada, kako si došla do toga da evo tvoj proizvod može da se nabavi i u Americi?
Jasno mi je da putem online-a može svako da naruči, to je okej, ali kako su toliko brzo čuli za tebe i bili zainteresovani? To mi ispriča da podstaknemo nekoga u Srbiji, ne šta nekoga, nego celu armiju, da svi jednostavno veruju u svoju ideju, da veruju u svoj cilj, kao što ti veruješ, kao što si ti ovde sad nasmejana došla. Iako sigurno nije sve krenulo kako treba da krene. A pogotovo ako roditelji stoje iza vas, pa onako moraju još i kredit da podignu, dakle nešto negde moraju i da vrate. Tebi se sve to dešava, ti imaš 24 godine, evo, uskoro, završavaš fakultet. Završila sam. Završila, svaka čast na tome. Dakle, sve ti se dešava u tom trenutku i ti ne odustaješ, ti prosto samo se širiš. Kako su čuli za tebe iz Amerike, na primjer? Pa, konkretno što se tiče ovoga što ste rekli roditelja, velika je odgovornost. Naročito, u tom trenutku nema opcije za neuspeh. Znači, kad se desi tako nešto da podignu kredit, nema nazad i mora da uspe. To je bilo meni. Mora da uspe, sad nema nazad, pa šta bude, moram da uspem. Nisu bili skeptični? Svi smo bili skeptični. Stvarno? Ja sam najmanje bila skeptična, ja sam baš verovala i bila sam sigurna da je to to. Dobro. Ali naravno da su bili skeptični. A ti kad si došla i rekla si, mama, tate, imam jedan proizvod koji želim da plasiram, želim time da se bavim, želim to da, dakle, ponudim, da kažem, ovaj digitalnoj publici pre svega. To je taj foto-video album koji ću napraviti, osmisliti, ja ću to prodavati i od toga ću živeti. Znači, oni su sad, ti sad dođeš do 23 godine i oni kažu, aha, okej. I sutradan dođu i kažu, slušaj, mi ćemo ti pomoći. Nije baš bilo tako, ali znali su oni za tu ideju još od ranije i onda su znali da ja odvojam novac na stranu za tako nešto. Onda smo vremenom, kako mi je zafalilo novac, jer ja sam bila optimistična da ću ja to sve moći sama. Međutim, kako mi je zafalio taj, da kažem, manji deo od celog iznosa, onda su oni se ponudili, tačnije ja sam ih prvo pitala da li bi izašli u susret, onda smo se dogovorili kako šta i eto. To si već znala da će to biti to gotovo? Ja sam verovala da će biti to, nisam znala, naravno uvek mora da postoji opcija B i znala sam ako to ne uspe idem negde da radim i da vraćam to. Međutim, uspelo je na kraju. A što se tiče Amerike, što ste pitali, mi smo, to jest, ja sam gledala sa dečkom biznis priče, dosta stalno gledamo biznis priče i videli smo tada tu Aleksandra Jovičića, našeg današnjeg poslovnog partnera i investitora, on je inače američki državljanin, ima tamo kompanije. Jako uspešan čovek koji se bavi biznisom u Americi i mi smo odlučili njega da kontaktiramo obzirom da je on stručnjak digitalnog marketinga i shvatili smo da bismo možda i mogli da naučimo dosta toga od njega. Igrom slučaja, on je nam odgovorio posle neki sat vremena od kad smo mu poslali poruku i onda tu krenula komunikacija sa njim. Posle par dana smo se već videli, on je došao iz Majamija za Srbiju i tako je sve krenulo. Kasnije smo, eto sad, danas smo poslovni partneri, on je naš investitor i širimo se dalje. Nisi ni verovala da će ti odgovoriti, je li tako? Ne. Neki veliki moćan čovjek, ali to se tako dešava. Nadam se da ste naučili već iz ovog njenog, Katarininog slučaja, da ipak treba poslati poziv, ipak treba poslati mail, da ipak treba pustiti poruku, da se ipak nekom treba javiti. Ne morate strogo samo misliti o tome što kažu, ali treba verovati. To mi se sviđa što si rekla i zaključila. Dobro, sada razvijaš svoj biznis. Na koji način? Šta je sada potrebno? I evo, šta je tvoj savjet za tvoje vršnjake koji izlaze sa fakulteta sa diplomom u ruci i sad, na jednu stranu, život kaže džaba ti ta diploma, ako ti nemaš ništa ili obično kad završimo fakultet, kako to izgleda? Šta ću sada radim? Imam previše vremena. A sa druge strane, život kaže, e, sad si nešto. Sad si na početku, sad će možda biti malo teško, ali ako sad sve uradiš od sebe, samo idu lepši dani i dolazi samo uspeh. Što se tiče budućnosti našeg rada, mi uvodimo nove proizvode. Evo prvi koji smo uveli pre dve nedelje jeste Baby Box. To je videoalbum za bebe. Ima dva dezena, veliki je, tvrde korice i tako dalje, glomazan, jako lep proizvod. Moći će da vide na fotografijama koji idu na ekranu. Baby Box je namenjen, je li tako, novorođenčadima? Da, za rođendana, prve rođendane, rođenja, krštenja i slično. Super. A što se tiče novih generacija koji žele da krenu put preduzetništva, ja ih ne bih savjetovala da uzmu diplomu u ruke pa da onda krenu nešto, nego da tokom fakulteta krenu da se bave nekim
svojim biznisom, nekim svojim poslovima, paralelno tokom fakulteta, da im to bude neki način prvenstveno kao džeparac i kao hobi, ali da se dosta posvete tome, da istražuju i uče tokom fakulteta, da bi na kraju fakulteta ili pri kraju fakulteta to bilo to. Jer uglavnom kad uzmemo diplomu sa fakulteta, onda nas i roditelji, znate, babe i dede i svi u okruženju, kad ćeš da nađeš posao? I da li je novac glavna prepreka za odustajanje? I kako to kod tebe nije bila prepreka? Novac se uvek nađe. Ako imamo dobru ideju i veru da će to da uspe, ne sad, opet ne pričamo o nekim milionskim ciframa. Naravno da se krene uvek sa manjim iznosom novca. Naravno da na početku nisam mogla da naručujemo ove količine koje danas naručujemo. To su bile mnogo, mnogo manje količine, ali su opet bile dovoljne količine da krenemo u nešto, da vidimo da li to ide. I krenete od nečeg manjeg, posle kada vidite da taj biznis ide i da to radi, onda proširujete. Tako da... Nisi želela i tražila si mi fotografije. Sad znam zašto. Da. Ja ću ti sada pokloniti jedan videoboks gdje sam ubacila sve uspomene vas sa televizije K1. Jao. Nadam se da će vam se dopustiti. Jao, hvala ti mnogo. Pa mnogo ti hvala. Piše Our Memories. Pa dragi kolege, dobro gledajte. I sad je to, taj digitalni video album koji... Jao. I sad... Može da se pojačava, smanjuje, da se menjaju. Fotografije isto imaju pri kraju. Aha, mogu i da menjam, mogu i da idem na... Ja sam zaboravila pola ovoga sa šta se sve izdešavalo. I ovo... Fenomenalno. Fenomenalno. Gledam da vidim gdje su mi slike te čuvene, ali okej, sad ću ja to sve gledati. Ima dosta videozapisa, ja sam baš dosta ubacila, ali stići se da uz pesmu We Are Champions. Ma divna si ima, naravno. Sve kolege su ovdje. Trudila sam se da izvučem što više. Da ti kažem, nekad toliko malo vremena provodimo van studija, naravno i nama su takve obaveze. Evo i kad se zatvori, a evo i fotografije. Da, fotografije. Jao, pa divno. Sa sve muzikom. Da. I ovaj album, dakle, može i sam da se, jel tako, podesi da se fotografije i videa menjaju? Da, naravno, uz video album dobije se i USB kabel preko kog se proizvod puni, ali prebacuju sve fotografije, videozapise i pesme. Veoma lako. Mnogo si ovo lepo napravila. Vidi, ovdje mogu i da stišem i sve. Da. We are the champions. Odlično, odlično i mnogo ti hvala na ovom. Evo piše naše memorije, odnosno naše uspomene. Ja sam baš prevela kako piše. Dakle, ovaj album je proizvod onoga što Katarina Vitić, koji dolazi iz Požarevca, ima samo ne pune 24 godine u stvari. Kada imaš ovdje? 22. novembra. 22. pa divno. I baš mi je drago što smo se sreli evo na početku tvoje karijere, što si ti uspešna mlada preduzetnica i apsolutno sve ukazuje na to da se može uspeti u Srbiji i da možeš sa, da kažem, malim brojem godina biti uspešna preduzetnica, imati naravno i probleme i prepreke, ali nikako odustajati od onoga što si zamislila i zacrtala. Bilo bi mi drago da se vidimo naravno ponovo i uskoro, ali i kroz neko vrijeme, recimo kada prođe 5 godina, da vidimo gdje si, kada prođe možda i više godina. Vrlo rado. Da vidimo, da nas ne zaboraviš. Naravno, nikada. A mi tebe sigurno nećemo jer smo dobili jedan od mnogo lepih poklona, možda i najljepši poklon, a to su naše uspomene u obliku video albuma, digitalnog albuma koji je stvorila i napravila Katarina Vitić, mlada uspešna preduzetnica. Hvala ti mnogo na ovom gostovanju, poučno je bilo. Hvala vam.